do jedne i do druge stvari. Mi živimo u svetu dualnosti gde se non stop smenjuju dobro i loše, svetlo i tama, lepo i ružno, pa svaka stvar koja dođe kao neka vrsta novog otkrića naučnog, tehnološkog, ono će imati i te negativne posledice, imaće i pozitivne posledice. Opet je taj čovek je taj koji odlučuje šta će se tu desiti. Recimo, sva moderna tehnologija je odlika, generalno bi trebala da bude odlika visoko napredne civilizacije. I tehnologija koja jednostavno je sada toliko olakšala život, nažalost ne koristi se da nama ništa olakša, nego da mi tehnologijom budemo kontrolisani. Nije problem što postoji sve i što ide, čak recimo i ta veštačka inteligencija, kada bi se ona koristila za dobro čoveka, kada bi to bilo humanistički, ne bi bio problem da se neki teški poslovi, da ne rade ljudi jednostavno, nego da rade mašine koje su inteligentne, ali da se ne koriste veštačka inteligencija da kontroliše i zarobi ljude, to je problem. Znači, mislim da je tehnologija danas došla do te da je prevazišla svest čoveka običnog i da zbog toga dolazi do kontrole preko tehnologije. Opet je to odraz negde kolektivnog stanja svesti. Za to kolektivno stanje svesti, naravno, čovek je opet taj koji je negde u centru i čovek je taj koji prihvata to. Mala je grupa ljudi koja nameće, a velika je grupa ljudi koja prihvata to i opet čovek. Jer kad bi čovek shvatio, kad bi proširio svest, kad bi video čemu se radi, kada bi razumeo, on bi nekako drugačije posmatrao i odbio bi neke stvari koje se suptilno nameću. Međutim, oni rade na tome da uguše slobodnu svest, da ljudi dobijaju, sad već ne da ne dobiju prave informacije, nego da ih zatrpaju mnoštvom informacija, tako da čovjek više ne zna ni šta je tačno, ni šta nije, jednostavno digne ruke od svega. Ne zna jednostavno na koju stranu da se okrene. Znači, sad kad su videli da ne mogu da informacije ponište, da ne informacije cirkulišu, ali se ubacuju i one koje jednostavno ove druge informacije zagušuju i onda dolazi do toga da ljudi više ne znaju, sluđeni su sa previše informacija, previše svega. Tako da mislim da je opet čovek taj koji treba na neki način da se bavi sobom i da kroz kolektivnu neku svest mora da se promeni na kolektivnom planu. Jer ako recimo postoji određena vrsta vlasti u jednoj državi, ona je opet odraz kolektivno nekog stanja. Jer mi svi kreiramo i ličnu i globalnu stvarnost našim stanjem svesti. I zato kroz različite duhovne procese, kroz različite religije, kroz različita, da kažem, stanja svesti, ljudi mogu da prevaziđu te niže emocije i da prepoznaju kod sebe